20 stepenije u gradu, meteorolozi kažu danas maksimalna dnevna od 24 do 30. Može doći do pljuskova, ali slabijeg će biti intenziteta nego juče. Ovih dana smo svedoci ovih ovakvih promjena vremenskih, pa padne kiša, pa sunce, pa visoka vlažnost u vazduhu. Pa ljudi zaista imaju problema sa oscilacijom krvnog pritiska, pa mnogi reaguju dosta burno. Šta zapravo ovo je ovakvo vreme radi našem organizmu i da li je zbog ovog vremena povećan priliv pacijenata u Niški dom zdravlja? Govorim ovoga jutra sa doktoricom Jelicom Janković, specijalistom opšte medicine. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. Hvala na pozivu. Ima li pre svega, je li povećan broj pacijenata u domu zdravlja? Prethodnih dana je zaista bio povećan broj pacijenata koji su inače hronični pacijenti, bolesti od krvnog pritiska, šećerne bolesti, astme, to su kao neke najzastupljenije hronične bolesti i malo su se češće javljali zbog aktuelnih tegoba vezanih upravo za te vremenske prilike koje ste naveli, znači povećana vlažnost u vazduhu, oscilacije u temperaturi, jutarnje temperature niže, mada su se sad i jutarnje ustalile u toku dana, znači veoma velika temperatura, tako da su imali problema i došli su po savet da li treba da se terapija koriguje i kako dalje. Stiče se utisak da ne samo hronični pacijenti, već i ljudi koji, da kažem, uslovno rečeno zdravi, ako idemo onom pošalicu koja nije daleko od istine, nema zdravih, samo nepregledani. Mlađe i zdravi. Dakle, i to je pitanje, ali zaista se svi nešto žale ovih dana. Na glavobolju, na težak osjećaj u mišićima, kostima, zglobovima, na nesvestice, na otežano disanje. Jel može sve to da se pripiše vremenu i vremenskim prilikama? Može, naravno. U velikoj meri ti spoljašnji faktori utiču na organizam. Prosto potrebno je neko vreme da se organizam prilagodi datim uslovima. Sve zavisi od samog pacijenta, odnosno čoveka, u kojoj meri će to biti izraženo. Uslovno, mlađi i zdravi pacijenti također imaju te tegobe. Delimično je vezano i za način života, znači živimo jednim ubrzanim tempom, život je pun stresova, tako da sve to kad se udruži svakako deluje da pacijenti imaju te tegobe u smislu umora, otežanog disanja, lupanja srca, skokova pritiska i sl. Da li je moguće to nekako izbeći? Ili nije, ili šta da radimo kad nam se to desi, pošto niko ne može sad, ne može baš da se predvidi hoće li se vreme promeniti u toku dana, se menja 2-3 puta vreme, znači mi reagujemo, dok se mi prilagodimo, vreme već otišlo na nešto drugo. Je li tu samo poenta, ne znam, ajde pregurati te vremenske promene, izdržati dok se vreme ne ustali? Šta možemo da uradimo za svoj organizam da nekako što je moguće lakše prođemo kroz to? Mi svakako ne možemo uticati na vremenske uslove. To je nešto što je izvan naše moći. Međutim, možemo prilagoditi svoje ponašanje. Znači, pre svega trebamo korigovati ishranu. Ishrana treba da bude bez zasićenih masnoća, bez ugljenih hidrata, bez napitaka koji su puni šećera. Treba da se bazira na biljnoj ishrani, na voću i povrću. Odevanje također laganije odeće od prirodnih materijala, boravak na svežem vazduhu, dozirana fizička aktivnost, znači zavisno od svakog čoveka ponosob. Znači moramo se i sami prilagoditi svim datim uslovima kako bismo sprečili da ti uslovi deluju na organizam. Jesu li zastupljene alergije u ovom periodu ili je precvetalo sve što je trebalo da cveta ili nije? Nažalost, alergije ima u većem delu godine. Znači, sad je aktuelan korov trava, tako da alergija ima. One su krenule još od ranog proleća, od početka marta, bukvalno, kada je cvetalo drveće, sada su trave aktuelne. Svakodnevno nam se javljaju pacijenti koji imaju te alergijske manifestacije, bilo da su od strane respiratornih puteva, očiju ili pluća. Imamo pacijente koji već imaju dijagnostikovane poremećaje u smislu hroničnog rinitisa, upale sluzokože nosa koji je baziran na alergiji. Kod astme također imali smo povećan broj slučajeva, znači sa otežanim disanjem, kada je trebalo možda dodatno zbrinjavanje pored njihove hronične terapije. I svakako treba napomenuti pacijentima kako kad se radi o pritisku, tako i o astmi i drugim bolestima hroničnim, da redovno uzimaju terapiju,
da nikako ne obustavljaju sami, ukoliko smatraju da im je možda terapija prejaka ili nešto slično ili neadekvatna, da se uvek posavetuju sa svojim lekarom. Nikako ne prekidati terapiju, a u saradnji sa lekarom proverit će se da li treba da se neka doza koriguje. A šta znači u uslovima alergije prejaka terapija? Kako to naš organizam reaguje na prejaku terapiju? Nisam rekla prejaka terapija. Možda je neadekvatna u tom slučaju, možda nije dovoljna. Nema prejake terapije. Zavisno od slučaja do slučaja. Nekad se uključuje i jača terapija, ali treba pojačati. Kada govorimo o tim alergijama, stalno se... Sad, da li je moguće i kako to... Ako smo alergične na, ne znam, polen, pa sad, da li je moguće da budemo alergični na polen lipe, na polen trava i na različite vrste polen? Reakcija na polen je reakcija na polen bez obzira šta cveta, ali tako? Da, može, može. I ono što smo, čini mi se, prošli put govorile, to je, ajde da kažemo, neka preventiva. Ako znamo da smo alergični, pre perioda cvetanja treba uzimati antihistaminike da bi se valjda prosto... Je li tako? Mi nećemo izbeći alergijsku reakciju? Nećemo, ali bi se smanjio taj odgovor imunog sistema, pa bi simptomi bili mnogo manje izraženi. A da li ono i to sad... Treba izbjegavati pre svega prisustvo alergena, znači koliko god je moguće bilo da su iz spoljašnje sredine, iz hrane, aerozagađenje, duvanski dim, takođe iz namirnica određenih, od kozmetičkih sredstava. Znači, za ono što znamo da imamo alergiju, trebamo izbjegavati maksimumno. Šta je sa alergijama na sunce i one se češće, i sve češće se javljaju u posljednjih godina? Da, sve češće je verovatno zato što je promenjen ozonski omotač i u atmosferi ima mnogo raznih supstanci. Ranije to nije bilo toliko aktuelno, doduše sada se malo i nauka je napredovala, pa se i ta alergija tako svrstala u alergije. Tu su pre svega predisponirane osobe koje imaju svetliju put i jednostavno osobe koje su takve konstitucije, čiji imunni sistem tako reaguje. Znači, sa pojavom prvih sunčevih zrakova dolazi do promjena na koži, tako da ti pacijenti moraju da se zaštite više nego obični, znači koristeći preparate sa većim zaštitnim faktorom, da nose odeću koja pokriva ruke, dekolte i tako dalje, šešire i slično. Ne znam da li ste vi stekli taj utisak, ali nekako čini mi se da smo u poslednjih godina počeli sve ozbiljnije da shvatamo preporuke lekara o korišćenju kreme sa zaštitnim faktorom. Nekako ranijih godina, verovatno i zbog toga što nam je ozonski omotač bio u boljem stanju, nekako ranijih godina ta preporuka, zaštitni faktor, ma dobro, kao neću, ja lako pucrnim, ja nikad ne izgorim. A čini mi se poslednjih godina se zaista mnogo pažljivije slušaju lekari i znatno veći broj ljudi koristi kreme sa visokim zaštitnim faktorom, čak i u gradskim uslovima. Naravno, to je dobra preporuka. Znači, nije poenta da neko dobije bronzanu boju, nego da to bude jednostavno zdravo sunčanje, da se ne izlaže u onom periodu dana kad je najveće zračenje, znači od 11 do 17 sati, bilo da je u gradu, bilo da je na moru. Znači, treba sve to ispoštovati i zaštititi se da bi se izbjegle posledice. Šta je sa sezonskim virusima? Ima li virusa, prisutnih virusa sada u ovom periodu? Nekako korona nas je naučila da više virusi nisu ono što su bili, da negde prosto ono što smo ranije znali, nema virusa kada su izuzetno niske temperature, nema cirkulacije virusa kada su izuzetno niske ili izuzetno visoke temperature. Korona nam je pokazala da je otporna bila na sve to. Ima li sada takvih virusa, je li sezona neka? Stomačnih ili... Ima sporadično. Stomačnih virusa jako malo, za razliku od prethodnih godina, koji su nekako za vreme COVID-a bili isto jako zastupljeni. Malo je za sada stomačnih virusa. Sporadično se javljaju te respiratorne infekcije. Čak imamo i pacijente sa upalama pluća. Uglavnom su to virusne infekcije. Tako da se ti pacijenti zbrinjavaju. Imamo takođe i varicelu i kod odraslih pacijenata. Bilo da su bili izloženi u kući od strane dece koja su to dobila. Tako da to su uglavnom te neke virusne infekcije trenutno zastupljene. Dobro, a kada eto pominjate već boginje, jel tu je isto... Nije nešto posebno, ali imali smo u jednom periodu kao nešto što je moglo da vuče na epidemiju, pa nije, sad su sporadični slučajevi. Sporadično. Pomenuli ste odrasle koji oboleni od boginja nisu u mlađim danima i sada se. Nekako su i nas učili da ako se boginje dobiju
što bi se reklo nekim starijim, kasnijim godinama, mogu da imaju ozbiljnije posljedice nego kod dece. Šta je preporuka ukoliko neko u nekim zrelijim godinama dobije boginje? Preporuka je da se odmah javi lekaru, znači uradi se dijagnostika, odredi se terapija, znači pacijenti se svakako prate da ne bi došlo do komplikacija u smislu upale pluća, nekih neuroloških komplikacija. Znači odrasli mnogo teže preboljevaju ovčije boginje nego deca, tako da je bolje da se u ranom uzrastu, ukoliko već nisu vakcinisani, izlože tome i prebole. Ima li zauški još uvek? Pa sporadično, vrlo retko. Nikakve epidemije u tom smislu nema. A tome doprinosi verovatno vakcinacija. Prosto se sećam bolesti koje smo nekad su bile onako normalne za dečiju populaciju, pa je isto i za zauške važila ista priča. Ukoliko ih neko dobije u zrelijim godinama, posledice mogu biti jako velike. Pa zato i pitam ima li ih sad, jer nekako nešto ne primećujem, baš se ne priča o tim bolestima nešto puno. Tu i tamo se pojavi neki pacijent sa tim simptomima i dijagnostikujemo, ali to nije ni teža klinička slika, tako da se to sanira s antibiotskom terapijom adekvatnom. Šta je sa hipertenzijom? Negde kažu da je jedna od bolesti modernog doba hipertenzija i da kad govorimo o epidemijama, uslovno rečeno možemo da kažemo da u svetu postoji globalna epidemija hipertenzije. Jel se to i kod naših sugrađana osjeća? Da, naravno. Imamo pacijente koji imaju hipertenziju čak i od mlađih dana. Bitno je da se redovnije meri krvni pritisak čak i kod mlađih pacijenata koji ne prepoznaju svoje tegobe i ne povezuju sa hipertenzijom, da se uključi adekvatna terapija. Veliki je problem što polovina ljudi i ne zna da ima hipertenziju od onih koji imaju, a polovina od onih koji imaju registrovanu hipertenziju ne uzimaju redovnu terapiju. Tako da je to jako veliki problem ubediti ljude da je to jedna hronična bolest koja se leči doživotno i da terapija mora biti svakodnevna. To nije akutna infekcija respiratorna gde to traje 5-6 dana, nego mora da se uzima doživotno, da se redovno kontrolišu i drugi parametri i faktori rizika da se koriguju. Šta je sa holesterolom? Negde nekako isto je sve češća, još se sve češće primećuje da i mlađe osobe, iako mi smo stalno nešto, šira javnost dovodi u vezu gojaznost sa holesterolom. Pa se onda desi da ako neka mršava osoba ima povišen taj loš holesterol, mi kaže pa kako vidi koliko je mršava. Koliko holesterol ima veze sa gojaznošću? Ne mora u svakom slučaju biti povezan. Više u tom smislu imaju udela trigliceridi koji su povezani sa gojaznošću i samim tim predstavljaju faktor rizika za razvoj akutnog pankreatitisa, a i drugih kardioloških i neuroloških tegoba. Holesterol mogu imati i osobe koje su mlađe i koje nisu gojazne. Veoma se često to pripisuje nekoj porodičnoj dislipidemiji, što treba ipak dokazati. U kliničkom centru Srbije se to dokazuje i treba odlučiti da li treba lečiti i koliko agresivno, uključujući naravno i druge faktore rizika kao što je konzumacija nikotina, alkohola i smanjena fizička aktivnost. Znači sve to treba uzeti u obzir. Da, kada se govori, evo već kad pominjamo laboratorijsku dijagnostiku, kažu da je laboratorijska dijagnostika, da kažem, ono kao lična karta ili presek, trenutni presek zdravstvenog stanja svakog od nas i negde je prosto nezamisliva u dijagnostici. Po tome, i pa eto, s obzirom da ste specijalista opšte medicine, možemo li da napravimo jednu generalnu sliku u Nišu? Šta je ono sa čim Nišlijani imaju najviše problema? Sa dijabetesom, znači povećanim nivom šećera u krvi, sa holesterolom, trigliceridima, uglavnom su to oni parametri laboratorijski koji definišu stanje. I kažu i da je dijabetes bolest modernog doba, odnosno epidemija modernog doba. Jel ona može, odnosno dijabetes može da se sad, to su vrlo široke priče, nećemo ići u, ali onako samo generalno da kažemo, dijabetes može biti, zavisi od naslednog faktora, zavisi, ali zavisi i od načina života i negde. Kada govorimo o tim genetskim faktorima i naslednim faktorima, vrlo često svi lekari kažu da genetika nije sveto pismo. Neće se obavezno desiti, ali su veće predispozicije. Ako neko zna da u porodici
odnosno ima ljudi sa određenim vrstama bolesti, to bi trebalo da bude znak samo da se češće kontroliše na tu bolest. Da, znak upozorenja da se češće kontroliše i da se prouče i ostali faktori rizika koji mogu da utiču na brži razvoj bolesti i koji mogu da se eliminišu. To su znači genetska predispozicija, nešto na što ne možemo uticati. Međutim, na sve ostalo možemo uticati ukoliko smo dovoljno svesni i ukoliko slušamo preporuke. Znači, povećati fizičku aktivnost, smanjiti unos hiperkalorijske hrane, izbjegavati stres koliko je moguće, redovno uzimati lekove za pritisak, jer sve je to povezano na kraju i sama hipertenzija je faktor rizika za razvoj srčanih oboljenja kao i dijabetes. Znači, tako da ukoliko pacijent ima mnogo tih pridruženih bolesti, onda mu se povećava rizik za neke fatalne događaje. Dobro, i to je otprilike i generalna preporuka kako se ponašati u ovim mesecima. Sada je i, ajde, proleće, posle dužeg vremena imamo, posle dugo godina imamo proleće, pa smo malo i zaboravili da je za proleće svojstveno i promjena sunca, promjena vremenskih uslova u toku jednog dana, ali evo i uskoro će leto i uskoro će visoke temperature. Je li to preporuka generalna za naše ponašanje u toku letnjih meseci? Izbalansirana ishrana, umerena fizička aktivnost? Da, boravak na svežnom vazduhu u periodu kad to nije opasno po zdravlje. Jednostavno, druženje sa ljudima, sve to pozitivno utiče na zdravlje. I naravno, preventivni pregledi. Koje mi organizujemo u Domu zdravlja, znači svakog vikenda. Mogu da kažem da je odziv pacijenata jako visok. Naročito to pogoduje ljudima koji su radno aktivni, koji u toku nedelje i radnog dana ne mogu doći na preglede, mada imamo dosta i penzionera koji i tekako brinu o svom zdravlju, što je za pohvalu. Tako da je to jako dobra saradnja. Hvala vam puno, doktorice, što ste izdvojili vreme za nas i naše gledalce. 9:25, ajde da vidimo kako nas to vreme očekuje. Ta smena sunca i kiše. Jesmo zaboravili kako izgleda proleće, a proleće tako izgleda.